Prva je fijekerijada u Tovariševu, ali mislim da će biti najveća fijekerijada. Pogledajte, sad nema ni 12 sati, šta je stiglo tu grla, šta je stiglo kočijaša, konja, oprema kamiona. Prva tovariška fijekerijada održana je u nedelju 5. juna sa početkom u 12 časova na fudbalskom stadionu u Tovariševu u organizaciji udruženja Tovariški lipicaneri. Ova manifestacija je i humanitarnog karaktera, a prijavio se veliki broj fijakera. S obzirom da nisu bile prijave za fijekerijadu, koliko učesnika očekujete? Pa, očekujemo oko 100 fijakera, je sad, vidit ćemo, polako vremenom dolaze. Odakle su vam se sve najavili fijakeri? Pa, ima i Surčina, ima Stapar, Doroslavo, Sombor, Crvenka. Hoće li to biti vojvođanska fijakerijada? Pa, bit će vojvođanska, sa svih strana dolaze. Vi ste iz Bačke Palanke i mislim da vas je već dosta ljudi viđalo po ulicama Bačke Palanke sa fijakerom. Sa koliko grla ste danas došli ovde? Tako je, mi smo iz Bačke Palanke, štala Topalov. Došli smo sa dva grla, vatat ćemo i višeprege i četvoroprega i svašta nešto će biti danas, tako da... Recite mi, šta vas je motivisalo da dođete na ovu humanitarnu fijakerijadu? Pa, šta da vam kažem, prijatelji, druženje, to je to. Ljubav ta prema konjima, to je nešto najbitnije, jel, onda sve ostalo. Neka je sretan i Bogom blagoslovljen ovaj današnji dan, kad smo se ovde okupili da održimo prvu fijakerijadu Tovariševu i neka ne bude prva, ne poslednja, bar najmanje još 100 godina da se proslavlja i blagoslovimo ovaj početak. Kud god hodili, s Bogom hodili, neka vas uvek sreća prati. Živjeli i sretno ste. Zaista mi je čast da ispred lokalne samouprave otvorim danas ovakav divan skup. Evo, kao što smo čuli, Konjički klub Tovariški lipicaner postoji malo jače od pola godine i evo, ovo je prvo takmičenje, to je manifestacija koju su organizovali i po svemu sudeći, ovo će, kako je počelo, nadamo se da će za 10, 20, 30 godina ovo biti zaista neki, da kažem, i možda međunarodni skup. Tako da, učestvujemo nekoj, kažem, početku neke istorije i zaista želim svima da se lepo prevedete. Tu su najvažniji članovi publike, deca i učesnici, tako da neću puno da dužim. Lokalna samouprava stoji uvek iza ovakvih stvari, uvek će stojati. Imate svu našu podršku. Želim lijep i uspešan dan. Hvala svima. Se društvo mladi konjara i uz nas tu su malo stariji ljudi koji nam pomažu, koji nas podržavaju. Oni su nam pomogli, podigli nas, sad na nama mladima je ostalo da organizujemo i da se lepo provedemo. Baš zato smo se udružili da ovde bude, zato što Tovarišev ima najviše grla, ima preko 100 konja, Obrovac nešto manje, dosta manje, i Palanka isto dosta manje, tako da smo se dogovorili i udružili da ovde osnovimo klub i da ovde bude to mesto, kao, jel, kako se već kaže, skupljanje i da to, ovde se održava ta manifestacija, ipak oni imaju najviše konja i najviše ljubitelja konja ovde ima u Tovarišu. Ja sam iz Bačke Palanke, imam 8 godina i sa 7 godina sam naučio da teram konja. Stvarno, da li si se nekad uplašio? Da. Uplašio si se konja? Da. I šta si onda radio? I onda me tata učio da se ne bojim konja i onda sam bačio da teram konja i naučio sam tako da teram. Recite mi, danas se ne plaća vožnja fijakerom, nema, odnosno fiksnu neku cenu, već će biti humanitarnog karaktera? Da, humanitarnog karaktera. Na kapiji stoje dve devojke, tamo se ubaci u kutiju koliko može, dobije karticu i sa tom karticom može se voziti. Prema vama, da li su mladi zainteresovani za ovaj sport?
Pa jesu, evo ja imam decu i tu mnogi prijatelji oko nas i svi dajemo deci da teraju, da sad će biti deca kočijaši. Treba im dati malo volje i nekog jelana. Da bi poručio nešto svojim drugarima? Da i one vole konje i da poštuju konje kao i ja. Tovarišani su se pokazali kao dobri domaćini i kao ljudi velikog srca i nadamo se da će ovakvih manifestacija biti što više u narednom periodu.